Dobar dan, dobro došli u novu izdanje emisije Četvrtak utorkom, kako mi ovo zovemo. Dobar. Pogledajte kolegu Avdića, molim vas, pogledajte šta je pravi profesionalac. Pravi profesionalac, znači... Da. Nema ni koliko, ni 4 sata nema od kako su Lakersi ispratili Memphis nazad doma u Tennessee. Aha. Ovaj neustrašivi čovjek je bio za mikrofonom. Neustrašivi. Emocije izviruju. A sada, molim vas, sada je utorak i dalje utorak i 11 časova ujutru i pogledajte ga, svež kao jutarnja rosa. Rano sam lego. Rano je lego, tako je, rano... to je tajna. Da, rano leže, rano ustaje. Ko Mark Wahlberg, ono, legnem u 8, budim se u 3, znači. Grozno. Zamisli, imam puno posla, da. Zamisli to, ležeš u 8, budiš se u 3. Pa dobro, on tako valjda radi, tako sam nešto ono čitao. Pa tužno čitao. Boli života, čoveče. Pa nije što... Čovjek ima jedno pola milijarde, tako da... Dobro, ne. Pa možda je dnevni tip, znaš. Ma, idi. Trenira ovo. A. Pa i rock trenira nešto u 4 ujutra. Ko u onom spotu za Good Vibrations, ono, kada onako trenira, to je... Da. Stari delikvent, Marki Mark, tamo jest. Ono... Jest. Bila sjajna utakmica Lakers i Memphis. Dobro, o tome, mislim, smo, ne, ajde, o tome smo pričali u utorak. Jest, ja, dobro. Tako treba da kažem. Ja. Ne, bila je sjajna utakmica, zaista. Ali sad mi je ovako sveže, pa zato baš nećem pričati o tome. Da, dobro. To ćemo u ovom drugom delu snimanja. Objasnili smo vam prošle sedmice kakva je magija televizije koja se dešava ovde u našem podcastu. A sada pre nego što pređemo na jadranske teme kojih nema previše zato što smo imali dopunsko kolo i ajde, znamo neke stvari i podelit ćemo i nagrade. Opa! Virtualne makar. Jel, nemamo pravi trofej, nemamo prave novčane naknade za trud. Ali neke nagrade ćemo podeliti, ali... Ali smo uzimali novčane naknade od ovih što ih biramo. E, pa to bi bilo dobro, da. To bi bilo dobro. Indeksni poeni kroz 10, pa se sabere. Jeste. Pa ćete shvatiti sve zašto Luko Božić MVP, ali dobro, nema veze. Sve generalno može. A pre nego što krenemo na ono obavezno, valja nam reći nešto neobavezno. Ali šta ćemo pričati neobavezno, vidiš? Imamo toliko stranih tema. Jel ima? A domaćih slabo, čoveče. Pa udri neku onaj stranu. Viš, od pitanja koje su se izdvojila u podcastu je kaže top 5 Kemala Malovčića i... Mata. ja ne znam, ti možda znaš. Ja ne znam taj ovaj. Ja sam tu tanak. Jel, ja? Yes. A Keme Montana, to je isto ne slabije. A nije, gotovo i Montana, ali ono, baš, ali sad ono 5 pjesama. Pazi, 5 pjesama Jaya se takođe spominje. To bi već mogli. To je dobro. To bi već mogli, ja? To je dobro. Jay je ono jedan od najjačih što se tiče balada. Jel' tako? Ja sam baš volio njegove balade. Život je žena bez morala. A dobro. Ona, ti ne moliš te socijalno depresivne? Ne. Ne, više ono malo emocion. Ovo, znači. Ne, ona je stvarno ono nekako onaj u jednom periodu je ono nešto izgubio glas više. Nije mogao da... Dobro, da. Da iznese, ali ono, imao je baš onaj... Baš imao jaku seriju, znaš, dobrih pjesama. Pa jeste. Baš imao jaku seriju dobrih pjesama, ono, ono, jel, kako se zove ova, ne znaš ti, ono, ja mislim, bio zadnji hit koji je, ono, izbacio. Pa nešto sam u poslednje vreme izgubio trag sa njegovim stvaralaštom, da kažem iskreno. Pa to je, ja mislim, onaj zadnji, ono, kako je normalan biti, pa poludjeti. Da, dobro, da. Ali ovako od ovih, izdvoje neke, znači. Pa eto, kažem ti, ono, sunce, ljubavi. O, dobro, da. Da, ta je stvarno, da. Gdje će sad moja ruža? To, pa dobro, da. Da, što su mi i... Kako beš, ono, upalite za mnom sveće, ima i to. Da, pa ima i to. Mislim, ima stvarno, ono, imao je baš čitav neki niz. Ajde, imao i ovih nekih, ono, kao... Veselih. Ritam da te pitam. I tako dalje, ali stvarno, Lubenic. Balade su mu bile, onaj... Mrak, vrhunske. Da. Angus i Angu. Da. Tako da, nema ima. Bio baš jak, ono, nekako, onaj... Baš sam ga gotivio, znaš. Jeste, stvarno, i ovako pozitivna, prijatna pojava. Tu mi je bio i komšo jedno vrijeme na Dorčolu, pa jasno. Ja sam Dorčolac suštinski, ako gledam ove. Te je bio komša, ako gledam ove predlije. Ko ti je bio komša u Sarajevo? Pa nisam imao, ono, iskreno, ko je tu bio blizu? Meša Baždarević. A, pa dobro. A, Meša je živio blizu. Dobro, Željovaca, kamara. Pa dobro, da, oće.
Željevaca kamera je tu živjela, tako da. A moj komša preko puta mene, bukvalno terasa na terasu sam gledao u Bananu iz električnog orgazma, gitaristu. Da. A niz ulicu je bio pevač Alise. Ali, a blizu, i Dušan Vukčević je živio blizu mene. Jel da? Dušan Vukčević je živio blizu mene. I zanimljivo, ovaj, jedan moj drug koji je bio rodbina, ovaj, ono, prva rodbina Asima Ferhatovića Haseta. I valjda jedini lik na tom prostoru koji je navio za Sarajevo. Tu što sam ga znao. Jedini. Pa jedini, znači. Što sam ga ja znao. A bilo je dosta futbalera. Onaj, stvarno, tu je živjelo i jedan od mojih najboljih drugova iz osnovne škole. On je sad u Detroitu. Jeste u Detroitu. Njegov otac isto bio ono, onaj Rutko Saračević. Bio ono čuveni prvotimac Želje, ono, bio onako dobro izvodio slobodne udarce, tako da je bilo ovako dosta futbalera tu. To je. A ovdje sam nekako dorčolac po vokaciji. Od tih sportista, ja se sjećam da je Zlatko Bolić živeo preko puta mene, isto, i njega sam i sretao, i Pera Božić je živeo preko puta mene. Mislim, čak i u istom stanu moguće, znaš. Peter Christmas. Da, Peter Christmas. Peter Christmas, koga sam onako često sretao, ovaj, zaista jedan ekstremno prijatan čovjek. Jeste. Do te mere je ovaj, bio zaista ovako fin da staneš njim u neku random konverzaciju, onako, ono, ispoštovat ćete maksimalno. Da. I posle smo se sretali ono kasnije, kad sam već i prestao da budem ekstremno nepoznat, nego samo blago nepoznat u ovim košarkaškim krugovima. I onda smo se, znaš, ono, sretnemo se. Onda se on zatvorio, jel nije? Ne, da će priča s tobom ko ranije. Priča i dalje. Pozdrav za Peru, trenera Austin Toros, ili kako se već zove? Austin Toros, da. Ovaj, izuzetno mu dobro ide tamo, tako da jako mi je drago. Zbog svega toga. Sad kad smo analizirali komšiluke i sve ove... Komšiluke, Džeja... Dorčolina, Majka, Stari grad. I tako dalje. Možemo se pozabaviti Jadranskom ligom, koja ulazi u play-off fazu. Pa jel? Izlazi iz dopunske nastave. Znači, imali smo nekoliko utakmica prošle sedmice. Partizan je odigrao najzanimljiviju u Podgorici. Jeste. Crvena zvezda imala duplo kolo, pobedila je relativno lako CDVitu Olimpiju i relativno teže, zaboravio sam i ko je bio, više ovo je Mornar. U ovoj odloženoj, ta utakmica protiv Mornara onako bila neka klasična zvezdina utakmica. Vodili pa vraćali pa... No. Klackali pa na kraju prelomili. Vidiš, kad Kampac uzme lopti, kaže dajte to vam, više ne mogu da vas gledam. I protiv CDVita Olimpije bez pomoći Facunda Kampaca zbog... Da, i Vildose. Ja sam nešto mislio da Vildosa treba da igra. Nije bio registrovan na vreme. Tako da je Nikola Ivanović imao izuzetnu utakmicu sad koliko, 27-29 poena. Tako je. Ali najzanimljivija utakmica je ona koja je u krajnjoj liniji mogla najviše toga da reši, odigrana je u Podgorici i tu videli smo možda jednu novu, drugačiju budućnost, malo, da li je to ono što kažeš pozitivni šok, ono? Pa, prvo to, jel? Prvo to, i onda, jel, Erik Grinje pomislio da je 2014. Ali... Ovo je potpuno polude, oni šutevi koji ispogađao su bili na... Ali, suštinski rekao je Željko Obradović posle utakmice da je Partizan dosta bio mislima u Madridu, što je ona, i onda su, imali su dobijenu suštinski utakmicu nakon one trojke Ledea, pa su se onda uveli u neku komplikaciju na kraju, eto to Panter riješio, začudio sam se da je promašio jedno slovo na bacanje, iskreno. Prvi put to vidim. Imao je nekoliko jako dobrih klač poteza. Njegova trojka, za plus četiri, jeste. Imao je dosta poteza. Jeste, baš je čekao svoje pozicije i ubacio kad je trebalo. Ali nevjerovatni povraci u igru u budućnosti i nevjerovatna serija ekstremno bizarnih odluka s obe strane. Govorim o igračkim, neću da impliciram ništa o suđenju, već govorim o igračkim odlukama i košarkaškim rešenjima u poslednjih 5 minuta. Mislim da smo videli baš svašta. Vidi se, jedni su onako ono mamurni novi trener ovi drugi igraju četvrtfinale, njima je hvala Bogu to bitnije. A nezgodno, jel, utakmica koja ti rješava dosta stvari u play-offu oba lige. I pritom dolaziš u Moraču koje ove sezone je verovatno najgostoljubivije mesto
od kako kakva budućnost tačno postoji. Tačno. I odjednom kao učak i nije ovo baš ovako. Nismo se ovako dogovorili, ono što se kaže. Da, mislim, ušao Eric Green, jel, onaj Željko ga dobro poznaje, on je igrao za njega i u Fenerbahče, tamo je pokidao Ahilovu, onaj, pa je propustio. To je ona sezona kad je Fener došao do Final Fora u Vitori. Tu su stvarno ono, mučili se s povredama čitavu sezonu. Ali onaj, nekako, ono, stekao sam ono, stvarno dojam da ono, u jednom trenutku sam mislio da će da bude 15-ak razlike do 20 za Partizan, ali neki je ono, utisak da su opet malo ležerno krenuli u drugo poluvrijeme, pa dopustili budućnosti da se vrati u trećoj četvrtini. I umjesto da to bude jel, nekih sigurnih od, ne znam, 12 do 15 razlike, ti onda ulaziš u neki egal, pa onda opet dobijaš tu utakmicu nakon one trojke Ledea i onda opet komplikuje se ovaj, situacija na drugoj strani, ne znam, ona trojka uz faul Erika Greena, ona neka mrtva lopta koja je svirana i ne znam, još je neki detalj, onaj, bio sad sam više i mrtva lopta, čini mi se, koji je Lesor smečao tamo u goal out. Ono, ma, Lesor oteo tu loptu. Da, da. Oteo već loptu i krenuli. Ne, u podbacivanju čini mi se da je Lesor odbacio. Ali prije toga, ono, pre, kad da, su sudije svirale kao mrtvu loptu, gdje je ono, Lesor, ja mislim, već uzeo loptu. Ono, bila je na kraju mrtva i onda je Lesor, jel, izbacio u out i tu je Green ovaj, pogodio onu jednu trojku iz kontra napada, pa je pogodio na kraju onu jednu trojku. Partizan je jako loše izvodio slobodna bacanja, što nije bio slučaj već dugo vremena. I budućnost promašila nekoliko isto ključnih penala. JJ O'Brien valjda 0-2 tamo kad je trebalo i Green je promašio isto jedan penal. E, to je iznenađenje za O'Briena, mi nije iznenađenje, on onako, onaj, ali kažem, generalno Partizan kao ekipa je jako dobro izvodio slobodna bacanja u proteklih možda 3 mjeseca. Mm-hmm. I tu su ono promašili sve ono nešto 1-2 i onda došli u situaciju da se spašavaju u posljednjim trenucima i onda je to Panter ovaj, da, pa, riješio, jel? Kao, spasila ih jedna nepromišljenost, mislim, realno. Ok, ne znamo šta bi bilo u produžetku, jeli, u krajnjoj liniji. Točno. Ali ono, ponela ga, što kaže, inercijom je ovaj. Ali mislim da je nakon trojke Ledeja koliko bilo, 8 razlike. Jel? 7 ili 8, mislim, ne sjećam. I onda dođeš u situaciju da opet čupaš u posljednjim trenucima, ali mislim, kažem, ono, nekako je Obradović je to dobro rekao, onaj, jednostavno mislim da smo bili u Madridu i ti ne možeš, onaj, koliko god ti tupio igračima neku priču, ne može oni nešto, aha, dobro, jest ova budućnost, teška utakmica, ovaj, sve to, ali stani sad tu, Real nas čeka, ovo, ono, tako dalje, teško je tu pronaći fokus, onaj, u tom trenutku. Da se igrala nekoliko dana ranije, vjerovatno bi to bila mnogo lakša pobjeda za Partizan, ali... Dobro, tako... budućnost može biti zadovoljna ovime što su izveli u ovoj utakmici. Mislim da će to sad biti mnogo teži zadatak za Crvenu zvezdu nego što je bio pre mjesec dana, na primjer. Pa da, vjerovatno si u pravu. Mislim, Zvezda je, ako se ne varam, 20 razlike je dobila budućnost. Da, ono je baš bilo jedno od, čini mi se, najobjedljivijih pobjeda Zvezde. Ne znam da li se može išta cijeniti na osnovu ovih utakmica koje smo vidjeli. Dalje, jer onaj, CDVita Olimpija izgledala onako vrlo loše protiv Crvene zvezde. Ja nešto sam ubijeđen da će oni opet da izgledaju bolje. Pa oni tradicionalno izgledaju. Ako dođe do tog duela između njih i Partizana, mada više ni u to nisam ubijeđen. CDVita Olimpija li tako igra protiv FNP-a? Jeste. Mislim, ima FNP dosta svojih kadrovskih problema, ali CDVita je u nekom onako trenutku koji nije veseo, pa onaj, vidjet ćemo na šta će to sve da liči. Dobro, u CDVita mislim da je neveseli trenutak, onako stanje redovno, zaista u posljednje pa ne, vrijeme. Ali znaš da su recimo, da, ajde, ova sezona je stvarno onaj, nekako, prošle godine je djelovalo da mogu da izađu iz tog začaranog kruga, ali oni su isto izgubili od Burse kod kuće i to im je bio taj nokaut i ovaj, ova sezona je, pa mislim, već od starta bilo jasno da u Eurokupu ne mogu da naprave ništa. Poznati su play-off parovi, play-off počinje ove nedelje, to smo saznali juče, divote. Partizan i derbi će odigrati u neko doba, ne znamo kada, odložena je serija zbog Partizanovog učešća u četvrtfinalu Euroligi. Da, to je nešto što ABA Liga radi konstantno, jel, kad da imamo taj neki evropski izlet. To... Tako bi bilo i prošle sezone bi se jako puno pomjeralo, mislim, pomjeralo se i ovako, ali bi se pomjeralo da su Partizan i CDVita prošli dalje u Eurokupu, jest, ali to se nije desilo, pa su zbog toga opet... Da, tako je. Mislim, generalno, kogod ono prođe, uvek će mu se to
prilagoditi taj raspored. Ostale tri serije su poznate, to je Crvena zvezda Zadar, Budućnost Mega i CDVita Olimpija FMP i te serije će se igrati 28. to je 29. četvrtog prve utakmice. Na sedam dana, je na tako? Na sedam dana, petog, šestog i sedmog. Što sad, po meni opet nema nikakvog smisla. Nema, Zadar ima izgovor da igra, čini mi se, neku play-off seriju. Ne mislim ja sad na izgovore, nego govorim jednostavno, ok, verovatno tu moraš jel, neke kompromise da praviš, ali to nije play-off. Ne, to nije play-off. To nije play-off. Kada se igra jedna na sedam dana, kada se igra, znači tebi treba 14 dana jel, onaj, da se odigraju ovaj tri meča ovaj, tog, nazovi četvrtfinala. Da, majstorice nemamo zacrtane, tako da to čisto, to je ono kad TBC, bude, ono, kad bude, da, popularno. Da kažemo da imamo i play-out seriju Borac Helios, koja će se igrati u play-off ritmu 25. 28. i 2. maja. Tako da, eto, to oni će igrati u play-off ritmu, a sad zašto će ovi igrati nedelju dana, nemam pojma. Kao što sam rekao, Zadar ima neki izgovor u vidu te neke serije u domaćem prvenstvu, naravno u domaćem prvenstvu koje izgleda ovaj, već dve godine, tre godine gledamo onaj cirkus da, ono, ne znam, Alkar, Zabok i ovaj, Vrijedonosnice, Osnik, kako se već zovu? Vrijednosnici, izvinjam se. Da. Igraju, valjda, ovaj, Euroligu, pa onda ne mogu da izađu u termin na baligašnjama, pa igraju ona danas za sutra, otprilike, mislim. Da, jezivo, stvarno neke jezivo, da. Misteriozne odluke Hrvatskog košarkaškog saveza, tamo je svašta nešto misteriozno u poslednje vreme, ali ajde, da ne ulazimo sad u to. I onda imamo ta pomeranja, mislim da i Slovenija igra, čini mi se, domaće prvenstvo paralelno, ali tu, koliko vidim, malo su fleksibilni. Ali eto, generalno, da nismo imali ova dopunska kola sada, mogli bi se odigrati prva runda play-offa da se završi četvrt finala, jer tako onda Partizan odigra na miru to što treba da igra. I onda igramo polufinala, jeli, kad se već to nekako završi. A sad zamisli logistički pakao koji možda se desi u Jadranskoj ligi ako Partizan ode na Final Four, što nije nemoguće. Apsolutno, da. I naš, opet, nije tako davno bilo onda vreme... Onda će play-off Aba Lige da traje do kraja juna, vjerojatno. Nije bilo tako davno vreme da se Aba Lige završava u aprilu-maju, znači da je kraj u aprilu-maju. Tako je, ali tad smo imali manje učesnika. Manje učesnika. Tad si imao, ono, pobjeglo se od onog sistema Final Four-a, pa si imao onaj neki play-off sa četiri tima. Jest. I to je kudi kama. I tu smo imali one cirkuse da se igra dan za dan. I bilo i to. Play-off serija. Bilo i to. Jedna utakmica u ponedeljak, druga u utorak. Bila ponedeljak, utorak, pa dan pauze, pa ono, da, šta je već, četvrtak, petak. Ili zbiju, ili... Ili razvuku. Ili da, razvuku, generalno da, baš da. Nemaju nigde, ne mogu sredinu da nađu u tom nekom planiranju. Ne znam šta je rešenje, mislim, nisam pametan za te stvari. Pa teško je svakako, ne sumnjam da je teško napraviti raspored, usklad sve te interese, ali ne mogu reći, kažem opet, meni je stvarno nevjerovatno da se sedam dana pauze između dvije utakmice. Jest. Neobjašnjivo. I onda, mislim, sad zamisli, eto, recimo, rešći ste neke utakmice i onda opet čekanje da Partizan, mislim, nije fair u krajnjoj liniji prema Partizanu, jer sad zamisli oni, na primjer, recimo, odu do majstorici i oni, recimo, izgube, primjera radi, ajde. Inači, odigra se pet ekstremno intenzivnih utakmica sa Realom, izlaziš iz nekog, ulaziš u neki, jeli, loši, malo mentalni sklop, jeli, ajde, ako si izgubio, primjera tako radi. Je, tako i je. Onda oni kao, aj sad, razumeš, nabit ćemo vam još dve utakmice ovog, ovi ostali čekaju, gledaju. Mislim, klubovi ovde nisu uopšte u krivu što se mene tiče, ali organizacija mora da bude nešto bolje što se ovako. Pa ne, slažem se, ali ovo je liga klubova. Tako je, da. Oni se najviše pitaju, tako da... I mi smo svih ovih godina unazad, od kako se igra ovaj play-off format, uvijek je nešto. Pa jest. Ili neko igra Evropu, pa se to pomira, hajde, što mi je negdje je legitimno. Pa to mi je legitimno, ne možeš sad biti tvrdoglav ovo ono, ali generalno smo imali to, ili se igra dan za dan, dvije utakmice u dva dana, ili se igraju dvije utakmice u 10 dana, tako da ti više nisi siguran. Ili imamo ovo, ovo je nevjerovatno da se, ne kažem, poneka utakmica da se nadoknadi sve u redu, imali smo pandemiju koronavirusa, nije bilo tu lako sve prebroditi, organizovati, sve, ali ovo je, ne znam, stvarno, mislim, prvo igraju se utakmice i prošle godine smo igrali onoliko utakmica nakon što se završio regularni dio sezone, se igrala nadoknada. To je neozbiljno. To je stvarno neozbiljno. To može se povesti pitanje o regularnosti, jel? O nekom ekstremnom slučaju definitivno može. Znaš, ne vidim stvarno poentu da se utakmice nadoknađuju. Znam da je bila ideja i pričali smo nas dvojica u ovoj emisiji o tome
da se ono napravi pauza između dva kola, predzadnjeg i zadnjeg, i da se onda tu odigraju ove utakmice, ali očigledno nisu uspjeli to. Pazi, evo, sad si imamo Partizan i budućnost Partizan i Crvena zvezda Olimpije. I za čije tako babe je zdravlje sad igraju Olimpije i Crvena zvezda, ono, samo da se popune brojevi na kalendaru, otprilike. Da, a rekli smo utakmica koja je trebala biti odigrana prije šest mjeseci. Mislim, ako treba da se odigrate utakmice, stavite ih u paralelni termin, jer tako? Tačno. Ako je to tako. Isto tačno ko što si imao sad prošle nedelje, ovo u borbi za opstanak, MZT koji igra u petak, rešava tačno, svoje tačno, i onda Borac igra u subotu. To tačno, smisla, to su, to, mislim, uz dužno proštovanje prema ljudima iz ABA lige koji se, jel, trude, rade, ne, nije, ne, nije naravno, ništa sporno, nije njihov posao ovak, jel? Ali to su neke stvari, preveliki su to kompromisi, ono, klubovi svako, jel, logično navlači na svoju stranu, tako da... Ne znam, eto, bit će zanimljivo da se isprati kako će izgledati ovaj play-off. Ima potencijal da bude baš... Ima, ja se nadam da ćemo isključivo pričati o terenu, ali nekako strepnja mi je dublja od nade. Onaj, tako da, poučeni iskustvom što se sve dešavalo u play-offovima ovaj proteklih godina, mislim da nas opet sve zajedno čeka jedna onako naporna, stresna... Dobro, završnica. Svakako ćemo se fokusirati na parket i šta nam drugo preostaje i ono što volim da kažem, uvek možete da se informišete gde god hoćete o takvim stvarima, ali mi ćemo se truditi da generalno pratimo zbivanje na parketu, jer na parketu se dešava mnogo toga dobrog i bilo bi glupo da sve to promakne, da, zato što se druge stvari dešavaju. Što se Evrolige tiče, već smo sve rekli, Partizan je juče pošao u put Madrida, igraće tamo prve dve utakmice, o tome smo manje više rekli sve. Večeras igraju. Večeras je utorak, opet da podsjetimo. Vi ćete već znati rezultate, barem prve utakmice, a moguće i druge, zavisno kad budete gledali ovo, tako da jede da sve vam je toga jasno. Što se tiče Evrolige, imali su onaj njihov mitski sastanak koji je bio, kad je počeo, valjda pre nedelju dana, sad 18. Da, 18. je bio taj sastanak. Pa su ceo dan nešto većali, ništa nisu odlučili. Da. Ono što znamo je da su favoriti za popunjavanje Evrolige sledeće sezone, nezavisno od toga šta se dešava sa finalom Jadranske lige, Crvena zvezda, Partizan i Virtus. Valencija će najverovatnije igrati Evrokup. To su za sada neke stvari koje čujemo. Jel? Da. Ajde. Ali... Ne, kažem, ovaj će play-off Evrolige biti izuzetno zanimljiv. Hoće. Ovo, onaj, odavno nije bilo ovako zanimljivo da imaš... Nekako smo u prethodnim godinama uvijek imali jasne favorite i oni su uglavnom isporučivali. I zalomi se jedna, možda dvije serije da bude ono... Ovdje imaš tri serije gde sasvim... Mislim, tri serije u kojima, znaš, onako, baš može da prekipi sa strane outsidera, a rekao bi da jedino Barcelona deluje nešto izvesnije kao favorit. Da, mada Barcelona izgubila od Žalgirisa u Kaunas. Jeste. Ali opet kažem, deluje nešto izvesnije kao favorit u odnosu na... Partizan koji ima lepe šanse u odnosu na Maccabi koji ima realne šanse i u odnosu na Fenerbahče za koji Bog sveti zna u nekom momentu će da prorade, jel, a možda bude baš bio taj. Mislim, onaj, u svakom slučaju biće interesantno pratiti ovu seriju Reala i Partizana s aspekta da vidimo kako će Real da se ponaša ako bude egal utakmica. U Realu nije uopšte dobra atmosfera. Pa u Realu se ne ponašaju nikad. Nije egal utakmicu. Meni što ne da tamo imaš ono pet trenera na parketu svaki put. Da. Gledao sam ih nešto više, malo temeljnije sad kad su dobili Partizan žrebom i meni čini da tu svako sprovodi neku svoju politiku kad igra. Tačno. Posebno što način na koji je jeli Laso sklonjen, a Mateo postavljen... I sad je, evo, i Mateo jednostavno izgubio kontrolu nad timom. Ja mislim da je to evidentno. I zato kažem, onaj, bit će interesantno da vidimo kako će Real da se ponaša ako jedna od ove dvije utakmice u Madridu ili obje čak uđu u egal. Jer, ja sam već pominjao u ovoj emisiji, Real je u prvom dijelu sezone izgledao dobro, dobre kretnje, dobri napadi, neka sloga u odbrani. Sad je već duže vremena dojam da svako vuče na svoju stranu. Da, ne znam, imaš možda par ovih igrača koji ono maksimalno se trude da poštuju ono što Mateo priča, a
S druge strane, većina ovih starosjedilaca i to, ja mislim da je gotovo i ne zanima što on ima. Da kaže, još na sve taj neki ružan rastanak, jel, u Realu je velika mobilizacija, Mateo je tu sad već držao neke sastanke pred ovu utakmicu gdje je onako, baš ono što bi se reklo, tenzija podignuta maksimalno u redovima Reala. Sad na koju će stranu to da ode što se tiče Reala i činjenica je da Mateo jednostavno ne drži kontrolu nad ekipom. To je vidljivo ono laički kad se gleda, kamoli ako se malo udubiš. Tako da mislim da onaj, dosta toga će da zavisi Realu od ove serije. Jer Laso i Mateo se, ne znam, hajde sad, ono, to su sve neke informacije koje cirkulišu, nisu se rastali baš u dobrim odnosima. To, mislim, s jedne strane, mi smo pričali o tome u ovoj emisiji, ali kako da ti sad odeš, ako ti Real nudi da budeš prvi trener? Kako da kažeš neću? Ali s druge strane, ako si nekome pomoćnik, deceniju, jel? Da. Drug prijatelj, šta sve ne. Ako, valjda i to nešto vrijedi, mada je očigledno, evo, vrijeme, život nas uči da to sve manje vrijedi, ali u tim nekim odnosima, jel, ipak onda očekuješ malo više lojalnosti od takvog čovjeka, jel tako? I sad sve to, ali mislim, mi smo bili svjedoci da ni Laso nije onaj kontrolisao baš ekipu Reala, ono, što bi se reklo na nekom vrhunskom nivou, ali Mateu je, čini mi se, potpuno izmakla ta kontrola u drugom dijelu ove sezone. Da li je to reakcija ovih veterana? Ja bih rekao da jest. Da, ono, jednostavno, njima nešto nije po volji i da vidi, na kraju dana ovo sve ne mora da znači, jer Real je vrlo iskusna ekipa. Imaju klasne igrače, pričali smo 11 bivših NBA igrača. Sad, da li je neko tu popio jednu kafu, dvije kafe ili proveo neko vrijeme, manje je bitno, bitno je da si tamo bio. I onda sve to ne mora da znači u smislu da Real ipak možda ima dovoljno iskustva, ono, jel, ona čuvena, hajde, nema veze šta on priča, hajde da mi odradimo. Da. Ovaj dio. Ali, s druge strane, i neki su indikativni načini na koje Real gubi u posljednje vrijeme. I to nešto govori da, ne znam, ono, ima tu dosta očigledno nezadovoljnih igrača, jel? Tavares bi bolju ulogu u napadu, ovaj bi ovo, Musa je tu najbolji strijelac, on želja u Realu, izuzev, ja mislim, Gabriela Deka, niko ne igra više od 20 minuta po utakmici, a i bilo je dosta utakmica gdje Deku uopšte nije igrao, jel? Tako da, to je vrlo interesantna serija, Olympiakos Fener će da bude isto tako interesantno, mislim, Partizanu će biti potrebno da odradi dijelove onoga što je uradio u areni. Kada ono Smajlagić izlačio Tavaresa, pogađao šuteve, da jeli Panteri naneli kao taj udarni šuterski dvojac budu na maksimalnom broju obrtaja, da se ne gube lopte. Ono, mislim, uvijek je u takvim utakmicama nemoj da gubiš puno lopti i pogađaš slobodna bacanja i da držiš neki balans nemoj u skoku. Nemoj sam da se pobediš, to kažem. I onda imamo još Miloše Olympiakos Fener, tu, eto, Fener se pojavljuje s osmog mjesta, jel? Baš ružan. U bizarnom nekom spletu okolnosti. Jest, i verujem, najgore moguće žreb za Olympiakos. I sad ako tu Wilbekin i Buker budu mogli da igraju... Lažni Buker. Da, lažni Buker ako bude mogli da igraju. Kakav je status Bjelice zapravo, jer možemo pa, li očekivati da ga vidimo? Pa nešto, nisam optimista. Baš je malo igrao, tako da... Nisam optimista da ćemo njega nešto da vidimo. I onda još imaš Gudurića koji može odigra neku od onih njegovih partija kao što je Beograd odigra protiv tako. Partizana, na primjer. Mislim, Olympiakos jeste favorit, ali niz bliza favorit kakav bi rekao u tom odnosu snaga, jel? Ne, ovi moraju mislim, da... Mislim, kažeš prvi protiv osmog, jel, ono rekao... Fenerbahče mora da pikuje u nekom trenutku, a ovo im je sad idealna prilika da tako to pokažu. I imaš Makabi koji ono već, ja mislim, da su ljudi već ožalili Monako otprilike, što ajde. Što nije baš najpametnije. Ako ali, se lampica, jel, ako prekidač odje na pravu stranu Mike'u Jamesu, mogao bi Monako na Final Four. Da. Jer to su dvije Makabi, ekipe, ali, ma dobro, ali, znaš kako, ovi su navikli Lorenzo Brown, jel, i ovaj Wade Baldwin da prave oni prednost na tim pozicijama sad protiv Jamesa.
ajde, možda oni ubace ovamo, ali da li su oni u stanju njega da, da zaustave, jel, tu Lloyd, tu, mislim, onako ima dobar tim. Njima je, oni ako kojim slučajem odu sa 2-0 u, u, u Tel Avivu, ja se ne bi iznenadio da gledamo neko samoubistvo i zasjede Makabija. Jer je to ekipa koja gubi lopte u serijama, koja vrlo često uđe u onu neku kritičnu fazu gdje svi nešto šutiraju za 3 poena, malo ko pogađa. Mada, suštinski kad gledaš, ako Makabija otkine jednu u Monaku, to će ja biti da... težak zadatak. Ekstremno težak zadatak. Što se Barcelona i Žalgirisa tiče, to mi je nekako ono najizvesnije, ali opet, ja mislim da Litvanci mogu da uzmu jednu. Misliš ukupno jednu, jel? Da, sigurno mogu da uzmu. Sad ne znam da li će baš iznenaditi u Blaugrani, ali... Da, nisam siguran, ali vjerovatno možda da dobiju ovu prvu u Kaunasu. Pa da, onda bi već malo bilo napetije. Da. Onda bi već bilo malo neizvesnije. Da, kad se već bavimo evropskim takmičenjima, da kažemo i Final Four košarkaške lige šampiona će se također odigrati vrlo skoro. Igraće se u Malagi. Dobro. I Hapoel Jerusalim, Aleksandar Džikić je tu nakon one epske serije sa Ajkom. Koje da, imala tu se zaista svašta dešavalo. Tu je bio veliki incident u drugoj utakmici. Ajkovi navijači malo pa ovaj napravi incident, ovo fudbal, košarka, dobro, to je tako podneblje, ili da kažem je tako, jeli. Ali ovdje je baš bilo nešto ovako, baš im je FIBA uzela za zlo i kazna je da do godine Ajk neće imati navijače celu sezonu u Ligi šampiona. A kao i kazna od 50.000 evra. To je ovako, jesi viđao to ranije, da celu sezonu, pa i meni čini kao neki presedan. Ne. Vidi, incident jeste bio težak, činjenice, bile su to neke kamenice prema porodicama igrača, članovima delegacije, razumeš, koji su tu bili, bacanje baklji, navodno policija nije htjela da zaštiti ove i tako. Bilo je to i dugačak prekid, polovreme je trajalo pola sata, otprilike u toj utakmici. I sve to, pa je bilo nekih paljenja zastava i tako tih sličnih ono, veselja, jeli? Dobro. I onda Hapoel je jeli, ložio žalbu i saznali smo to pred početak treće utakmice koja je, ako onda izgubio 40 razlike, jer mislim, ono, kakva je atmosfera bila namještena, triumf je bilo i otići tamo, iskreno. Da. Onako, podsjetilo je malo na 90. I one atmosfere u Euroligi što su bile, koji se sjećamo. Da. Tako da, pazi, opet kaznao cele sezone bez publike. Da, zaista previše. Pa po mom mišljenju previše. Mislim, vidio sam što se tu dešavalo. Nisam siguran baš da je to... Pa jedno 5-6 komada, ono, 4-5 utakmica sigurno. Da stane. Ne, to legitimno, ali baš da. Čitava sezona to i 50.000 evra je kazna. Kazna mi delo je finansijske, kazna mi delo je blaže nego cijela sezona bez navijača. Ali... Da, to je baš... To je baš ekstrem, uzevši obzir da je Zajek to verovatno, ali koliko ljudi dođe da gleda, ne znam, Majek i Prometeas ili Ajek i onaj Retimno ili otkud znam, tako da to im je verovatno glavni izvor finansiranja. No dobro, naravno, puno sreće Aleksandar Džikiću kao i uvek, žreban je turnir i održava se žreb sad neki dan, valjda u Picassovom muzeju ili tako nešto, u Malagi vidio sam baš lep neki detalj, tako da u momentu kada ovo slušate, vi već znate s kim će oni igrati, ali dva španska predstavnika su, čini mi se, dežurni šampion sveta Tenerife, Unicaja i Telekom Bonn je treći predstavnik pored Hapoela, tako da vidit ćemo i tu šta će da se desi. Reč dve o ovim parovima koji su poznati. Najteži žreb za Zvezdu, rekao bi, od ovih niskih sidova. Zadar im je već jednom zagorčio život u toku sezone. Ne verujem da će i drugi put, da kažemo. Da. Ali valja im biti na oprezu. Samo toliko da kažem. Definitivno jeste. Definitivno jeste. Ono posebno što Zadar nema šta da izgubi. Nema šta ni da dobije. Da. Bukvalno govoreći. Budućnost Mega, to je drugi par sa treće. Budućnost dole je ovako malo revitalizovano, ali Mega u dobroj formi. Jeste. Biće interesantno da vidimo onaj drugu utakmicu koja se igra serije, u Beogradu. Da, to će biti interesantno. Vidimo ako tu možda Mega može da izjednači na 1-1, onda će da bude dosta nervozna treća utakmica. I Mega je tu ekipa koja može da odigra, što se kaže, za svoju dušu. Nemaju nikakav imperativ da nešto urade, šta god da urade u pozitivnom smislu, to će da bude za njih odlično. Mada budućnost, mislim, znaš, ono, realnost je da ova prva četiri svi prođu dalje prilično lagano. Je sad da vidimo da li tu neko može možda da napravi neko malo iznenađenje, tipa da otkine jednu utakmicu, da odigra neki možda prvi meč u egalu.
To će biti interesantno. Mega je već jednom bila kobna po budućnosti. To je bio play-off 2016. Tad smo imali onu eksploziju Zagorca, Luvavua. Tako je, Zagorac je u Moraču odigrao najbolju utakmicu u svojoj karijeri. Jer bio Alfa Kaba, tada čini mi se član Mega. Da. Da, da. Da, da. Koji sad igra za budućnost. I CDVita, FNP, poslednji par. A FNP veliki problemi, zaista, i sa povredama, i sa kadrom, i sa generalno ovako. Valinskas nije više član FNP, on je bio povređen do kraja sezone, tako da i da je ostao član, ne bi igrao u ovoj seriji. Imali su još nekoliko razlaza i sa stranim i sa domaćim igračima. Vidjet ćemo da li oni imaju snage. Tradicionalno dobro igraju protiv CDVita Olimpije, da kažemo. Jeste, to je tačno. CDVita Olimpije opet, s druge strane, neki svoj moment, tako da kažemo, jako su loše izgledali protiv Crvene zvezde. U jednom momentu gubili 0-17 u prvoj četvrtini. Nominalni favorit je CDVita, ali FNP ovdje definitivno može da iznenadi i to je možda i najverovatnije iznenađenje koje će se desiti. Da. Da, da. No, to je ono što smo rekli, mada eto, hajde da vidimo kako će to, rekao si, ima i FNP dosta svojih problema, ali oni su već par puta pobjeđivali u Ljubljani ekipu CDVite, tako da će biti interesantno da ispratimo, možda mogu da opet naprave onaj neko iznenađenje. Mada vidi da im je ostao onaj sastav iz prvog dijela sezone, kako CDVita Olimpija izgleda, to bi baš bilo, to bi bilo opasno ovako. Hazardno. Ovako nisam siguran, onaj, ali mislim da bi mogli ono da, što kažu, da pruže dobar otpor. Da. To se definitivno. I za kraj da kažemo, Borac Helios, Borac, lepa prilika zaista za njih da ostanu u prvoj ligi. Jeste, jeste. Vidjet ćemo da li će se to i desiti. Vreme je za nagrade. Ajde. Tada! kako si dobru muziku smislio. MVP, da, zaista. Umesto da pustimo sad. Možeš i za filmove muziku. Da. MVP, da li iko osim Luke Božića može dođi u pitanje? Pa Luka MVP, mislim, meni se ne sviđa ovaj... činjenica da se to gledalo po ovom po statističkom. Pa, umeli su i par puta ono da zavrču, znaš. Znaš. Pa, prošle sezone Kamenješ je bio, čini mi statistički najbolji, nije dobio. Da, da. Onaj, ali kažem ti, ono, s jedne strane gledaš da li je to ispravno, onda gledaš ovo glasanje, onaj, onda ono nekako... Pa vidi. Kad vidiš glasanje, ono kažeš, stani, je liko pratio onaj, šta se dešavalo. Da, tako. Zbuniš se malo nad nekim odlukama, ovaj, odnosno glasovima koje daju treneri i to, moram ti reći da sam onako prošle sezone bio u nekoliko situacija neprijatno iznenađen ovaj, nekim izborima, ali dobro, šta? Ako većina tako želi, jel? Ako je to taj broj glasova, sve u redu. Pa dobro, glasovi ili ne glasovi, Lukina sezona je kapitalna, pa, statistička anomalija. Što se mene tiče, on je MVP, da. On ja, MVP, ja mislim da zaista uzim u obzir da je samo petro igrača prešlo 500 indeksnih poena. Ja znam, ne volimo indeksne poena, ali ajde, za nešto su referentni. Petro igrača je prešlo 500 indeksnih poena, to su Shannon Shorter 529, Hunter Hill 527, Dominik Maura 519 i Danilo Tasić 505 i onda imaš peto koji je prešao 500, a to je Božica 814 indeksnih poena. Znači ima 300 više od prvog pratioca. Tako je, mislim nema, uveo je ekipu u play-off, svoje ručno. Imao je strašne statistike, tako da po mom mišljenju on je jasan MVP. Vrlo jasan MVP, da. Kažem, 300 poena odmako. Prvo me prosjeci, ako vas zanimaju, su 22 poena, skoro 10 skokova, 9,8 i 6,4 asistencije. Stvarno, vrhunska sezona. Svaka mu čast. Jednu utakmicu došao nije... Došao je s odmora, faktički. Da, jednu utakmicu nije ni odigrao, i to je utakmica protiv Crvene zvezde, koje su pobedili, koje je Zadar pobedio u Beogradu. Ali... zaista, ovakva sezona i oboran rekord Dejana Milović, da kažemo i to u indeksnim poenima i sve uspod što ide. Neverovatna sezona za Luku Božić. Luka Božić takođe je startno nisko krilo u našoj idealnoj petorci, koja ovako izgleda otprilike. Facundo Campazzo kao playmaker, 14,3 poena, 6,7 asistencije. Čovek koji je u 10 utakmica manje imao veći indeks od pola lige. Šta pola od... Mislim, dovoljno je reći.
Dante Exum kao drugi bek u postavci, 11,3 poena, 3,7 asistencija, 63% šut za 2 i 47% šut za 3. Nije uzimao previše trojki, ali kad ih uzimao pogađuje. Tako je. Ali tako svejedno 60 i po meni zajedno uz Lesora koji je startni centar u ovoj postavi. Još minutaža Exumova je bila onako. Da, da. Skromna. Skromna, ali Lesorova minutaža je bila manje skromna, on je morao da igra dosta dugo. 10 poena, 5 skokova u prosjeku. Statistički gledano, Alen Omić imao bolju sezonu, ali uzevši obzir šta je Partizan sve napravio i kao prvi, realno je da dva igrača budu... Jako je teško kada se prave ove petorke sezone ekonomisati sa brojevima Zvezde i Partizana, jer jedan Božić, na primjer, je morao da igra pun gas celu sezonu, dok igrači Zvezde i Partizana imaju nekakav luksus da im se minuti malo rotiraju i tako dalje. Pa jedna je, ono, u Zvezdi ćemo, vidit ćemo Dobrića, pa Ivanovića, pa ne znam, Ilića i tako dalje, i onda ne možeš dobiješ neki konzistentan uzorak. Sigurno sam ja da to ima i boljih igrača, jeli? Čisto igrački gledano, ali gledam ove koji su ostavili najbolji utisak i samim time za nas Exum i Lesor su Lesor generalno na poziciji 2 i 5 i Danilo Tasić će biti startna četvorka, jedan od onih iz kluba 500, još jedna dobra sezona za njega. Odlična sezona. Više nije iznenađenje. Prošle sezone je bio, ove sezone je uveo i SC derbi u play-off. Tako da imamo Campazzo, Exum, Božić, Tasić i Lesor. Šesti čovjek, ja bih lično dao Hunteru Hale-u, čovjek tako izvuko. Je. Tako je. Shorter nije nezaslužen, Mavra nije nezaslužen, Mavra je ono most improved po meni. Jeste. Ali Hale koji je ovako lavovski imao i partiju od po 40 poena i sve. Jeste, jeste. Hale je prvi strelac ligi, da kažemo i to. Tako je. Ako izuzmemo proseke Feca Rasela koji je napustio u polusezoni, Hale ima najbolji prosek 22,31, Božić je valjda drugi iza njega. Tako da, utešna nagrada za Huntera Hale-a i puno sreće u ovom duelu protiv Heliosa. Trener Željko Obradović, mislim da je to logično, nismo imali ni jednog trenera kao prošle sezone, kao što je, na primjer, drastično odskočio Stefanović u FNP-u, koji je baš imao masivan overperformance sa nekom ekipom. Možda bi eventualno Jusup mogao da uđe u neku konverzaciju, uzevši obzir sve što su oni preživjeli i sezonu koju su ostvarili, ali Željko Obradović je ovde legitiman izbor. Baš. I tako smo podelili nagrade za ovo i završili smo regularnu ABA sezonu. I šta još možemo da kažemo, Edine? Realno, sve smo rekli. Ispratili smo dostojanstveno skoro svako kolo, nije baš svako, skoro svako kolo. Ušli smo malo u klizeću najavu, što se kaže tamo u oktobru. Očekuje nas play-off, ispratit ćemo ga, ali evo već koliko sledeće nedelje pričat ćemo opet pola o Partizanu, a pola ove tri utakmice što ćete igrati u momentu kada dođemo u sobu. Tako je. Nevjerovatno, počinje play-off i igra se nedelju za nedelju. Prognoze možemo da iznesemo samo na osnovu ovih četvrtfinala i neka to bude Partizan, Zvezda, budućnost. Ma, Olimpija. Ipak, a? A, eto, Olimpija. Kažemo, no... 1, 2, 3, 4, ravno sve. Ma, da. Teraj, ravno. U dosta slučajeva je to prilično predvidivo. Jeste, dosta slučajeva je prilično predvidivo. Ja sam imao malo glasanje na društvenim mrežama, šta kažete, rekao da li da pravimo podcast oko Jadranske lige ili da napravimo jedan veći ove nedelje, da samo kažemo par serviznih informacija, međutim, ljudi su masovno glasili da ne pravimo podcast. Samo da kažem. Da? Da ne pravimo ovaj jaba podcast. Jel? Neverovatno. Ali, javio se glas razuma Miro Nađe, naravno. I Miro Nać kaže, pa čekaj, kaže, podelite neke nagrade. Bio bi red, jeli, kraj, jer tako. A, znači nije tvoja ideja. Da, ne, nije moja ideja. Nije moja ideja. Ideja je naroda, narod se uvijek valjao poslušati, tako da evo, nagrade su na stolu, nadam se da ste zadovoljni. Ako mislite da nešto treba drugačije, napišite u komentarima i sve što idu s to. Mi se sad oproštamo od vas i spremamo se da snijemo ono temeljnu epizodu koju ćete čuti dva dana pre ove. Tako da volimo ovaj zaista ovaj Hičkokovski, ono, linčovski moment. Volim tvoje drsko dobroveče. Drsko dobroveče. Doviđenja. Doviđenja.